Otac Banja ima neku primetbu na sliku, ali možemo da je podignemo, neko objašnjenje oko ovog portreta Drage Mašin. Htjeli ste nešto da kažete? Vesna, dodajte ocu sliku. Pa malo pre, kada ste Vesnu predstavljali, rekli ste da se priča da je primećeno da neke njene slike čudotvore, pa onda da li to znači da je ona Raspućin ženskog roda. Naravno, to ne znači, jer u crkvi takođe slike čudotvore, to su takozvane čudotvorne ikone koje postoje u svim zemljama gde se ljudi pred ikonama mole i Bogu i svetiteljima. Kad se pojavljuje suza ili... Ne samo suza, nego ne mora da se pojavljuje na samoj ikoni ništa osim da ljudi koji na tu ikonu ili gledaju ili se neki drugi pred njima Bogu mole, se isceljuju od raznih bolesti. Dobro, ali da objasnimo ako slučajno... Konkretno ova ikona, ovo je možda ikona. Crkva nije kraljicu Dragu kanonizovala. Ime kraljice Drage se za sad ne nalazi u crkvenom kalendaru sa svojim datumom praznovanja, ali crkva i kanonizuje one umrle koji čudotvore posle smrti. Dakle, ukoliko ova slika bi čudotvorila... To je zbog same Drage i njene strašnosti. Da, onda bi crkva imala dokaz da treba kraljicu Dragu da kanonizuje. To je zanimljivo za one gledalce koji ne znaju, a vi ćete mi ispraviti oče ako ja grešim, da je to i razlika između ikone i e-ikona u tome što ikona ima dejstvo Duha Svetoga, je li tako? Da. Znači svaka ikona je de facto ima dejstvo duha. Pošto ikona predstavlja lica ljudi čije se duše nalaze u raju. Konkretno znamo za kraljicu Dragu da je masakrirana 1903. godine bez ikakve krivice kao žena Božijeg pomazanika i u tom pogledu mi bismo bili skloni da i bez čudotvorenja njene slike verujemo da joj se duša nalazi u raju. A pogotovo ako to bude potvrđeno na taj način, onda ćemo imati mogućnost da predložimo nju za kanonizaciju. Vesna, pre nego što se vratim na moju postmodernu Dragu Mašin, ti izgleda zaista biraš takve osobe kad ih slikaš. To su žene kojima su nanesene neke jake nepravde, koje su svojom hrabrošću ili ljubavlju zbog nje imale tragičnu sudbinu. Možda tu treba tražiti zaista izvor. Pa ja kao da osjećam to nešto. Ja bi se to nazvala nekom energijom koja je nevidljiva, ja ne mogu nju da definišem, ne mogu da kažem izgleda ovako ili onako. Ali znači teme biraš baš tako intuitivno? Intuitivno biram teme i to verovatno nije slučajno i zato sam nekako i okrenuta tom, opet kažem, bajkovitom svetu, toj istoriji prošlosti. To je jednostavno ta energija koja me privlači. Branka, kad smo kod jurodivih, se oni javljaju vama sami u taj časopis ili ih vi pronalazite ili kako dolazi do tih reportaža osobama, na primjer, za koje ja pre nisam čula, koje pričaju o neverovatnim stvarima? Pa ne javljaju se toliko koliko sam ja u tom svetu istraživačkom, znači istraživanja koja radim baš tražeći ekstrasense, prozorljive ljude i tako dalje, jedno 25 godina unazad. Tako da putujem i upoznajem i pratim njihov rad. Odnosno, pravim neke mini eksperimente. I kažu da je Balkan leglo takvih osoba. Zašto to? Ja bih rekla izvorište. Ja bih rekla izvorište. Jer možda samo poreklo, jer ako ćemo pravo, ako se malo bolje zainteresujemo šta je čuveni vudu afrički. Sve to i mnogo, mnogo žešće bilo među Slovenima, starim Slovenima. Čuveni slovenski vudu. A Afrika je nadgradnja. I tekako. Kad smo kod vudu, priča se da na estradi, da malo sve ovo primenimo i na estradu i politiku, priča se da na estradi mnoge popularne osobe imaju svoje lične iscelitelje, vudu, majstore. Da li je to istina? Jeste, to je taj, što se kaže, demon koji je u njihovoj funkciji. A ja moram samo da napravim jednu malu digresiju i da kažem da sve ovo što ću sad da ispričam, ja sam pre toga pričala sa sveštenstvom
manastir Sveta Petka, koja se nalazi u Rakovici, znači ne na Kalemegdanu, nego u Rakovici. I onda sam mi pričala, neću sada kažem, tu je bio i Patrijah Pavle sad. Sad to nije ni bitno, bitno je da sam pričala i prvo me zanimao stav crkve. Znači kako crkva reaguje na to što sam ja videla i doživela. Oni kažu kako da ne, to je taj demon, Sotonin sin, koji jednostavno ulazi u funkciju pakošćenja, nadomešćivanja i zle volje, ono koji želi da ga upotrebi. Ali ono što je isto jako bitno, to je da je njihov rok jako kratak, otprilike 5-10 godine, i onda mora onako retrogradno da se vrati po najgoroj liniji. Očevajno što kažete? Ja nisam pratio šta je mlada dama videla, ja ne znam, nije ispričano, ja mislim, ili je ispričano večeras. Pričali smo o Titovom duhu. Da, ali šta ste vi konkretno videli? Ne, ovo nije vezano za Titov duh, nego smo pričali o vrađbinama koje prate estradu i neke druge stvari. Kao što vam je objašnjeno, crkva veruje u postojanje zlih duhova. Tako je, da. Ali, naravno, oni su nemoćni pred duhom Božijim. Apsolutno, da. Ali su moćni kod onih koji ih upotrebljavaju. I imaju to kratko dejstvo. Jeste, ad hoc, neko vreme, nije bitno, možda par godina, 4-5, nije. Ali u svakom slučaju retrogradno se vraćaju i po najgori varijanti.